Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo kuvanu slaninu. Idemo! Ovdje imam 1,5 kg sveže svinjske slanine i prvo ću je začiniti. Dodat ću 2 kašičice soli, pola kašičice bibera, kašičicu organskog začina, kašičicu crvene slatke mlevene paprike, kašičicu kurkume, kašičicu majčine dušice, usitnjena 4 čena belog luka, i iskidat ću 2 suva lista lovora. I sve ove začine ću utrljati u meso. Začinila sam slaninu i sada će mi trebati papir za pečenje. Slaninu prebacujem na papir za pečenje i uviću je. I slaninu ću dodatno uviti u aluminijsku foliju. Ovako upakovanu slaninu stavit ću u najlonsku kesu. Ovako i zavezati. I dodatno ću je upakovati u još jednu. U dublju šerpu sipala sam hladnu vodu do pola i spuštam ovako upakovanu slaninu u šerpu u hladnu vodu. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa smanjit ću temperaturu samo da voda struji i kuvat ću slaninu 1,5 sata vremena. I evo nakon 1,5 sata vremena kuvanja izvadit ću meso iz šerpe ovako na tanjir i ostaviti ovako da se potpuno ohladi, najbolje ostaviti preko noći. I evo slanina je odstojala preko noći i sada ću je otvoriti, izvaditi iz kese. Izvadit ćemo iz papira aluminijumskog. Evo, pogledajte kako ona prelepo izgleda i sada ću je iseći da vidimo kakva je iznutra. Slaninu ću preseći na pola. Iseći ću slaninu na šnitice. Pogledajte kako ona izgleda prelepo. Koristite je za pripremu raznih jela ili ovako secite i jedete ovako uz hleb, uz luk, uz lep sir i uživate. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!